Da li se budiš noću da ideš u toalet, jednom ili više puta? Znaj da ovo nije problem u smislu samo neprijatnost. Ovo je problem koji ti krade dubok san, onu REM fazu koja je jako važna, energiju, fokus, raspoloženje i sutradan si kao zombi. Kod starih ljudi se čak povećava rizik da se okliznu ili udare na putu do kupatila. Zato pričamo danas o svemu, zašto se budiš noću, da mokriš i znaj da nije samo do, na primjer, prostate ili do samo bešike. Dobit ćeš takođe jasan plan šta i kako možeš da uradiš i da saznaš u čemu je suština i šta već danas da promeniš da bi ti bilo bolje. I naravno, kada da se obavezno javiš lekaru. Znači, noćno mokrenje se naziva nokturija. Striktna definicija često glasi da ako se budimo noću 2 ili više puta da bi se mokrilo, znači ne računa se ono poslednje mokrenje pred spavanje, niti ono prvo ujutru kada ustanemo. To je nokturija. Ali iskreno, mnogima i jedno buđenje već remeti život. I sada dolazimo do najvećeg pitanja i najvažnijeg. Da li te budi hitna potreba da mokriš, znači da je urgentno, ili se probudiš iz nekog drugog razloga, pa onda zato što si se probudio, već ideš u WC jer si budan. To su potpuno dva različita scenarija, dva različita puta. Pričat ćemo jednom i o drugom. Ako se budite iz drugih razloga, na primjer bilo da je to hrkanje, gušenje, neki nemir, neki san, nesanica, noge koje igraju, osjećate neki bol, grč, šta god, tada fokus ide na san i higijenu sna. Ali ako te budi nagon bešike, tada tražimo razlog 3 velike grupe uzroka. Kada pričamo o nokturiji, znači, može se desiti, pod 1, da pravite previše urina noću. Znači, šta je tu bitno? Bubrezi noću treba da prave manje urina. Ako noću prave previše urina, imamo mogućnost da se jednostavno to spreči. Pričat ćemo već i kako. Ali, idemo sad na drugi razlog. Bešika drži manje ili se previše grči. To može biti prekomereno, da kažemo, aktivna bešika i može imati veze sa iritacijom sluznice, infekcijom, kamenom, tumorom ili jednostavno je problem kapaciteta i elastičnosti. I pod 3, problem nije možda primarno u bešici. Može biti sleep apnea, može znači biti ta srčana slabost, bolest jetre, otoci u nogama, neki lekovi tipa diuretici ili drugi sistemski razlozi. Znači, ovde je ova 3, da kažem, imamo 3 ova uzroka, sada je bitno da se odredi u kom ste vi i šta dalje da se radi. Kada pričamo o tome, ako se budite previše puta noću i prekidate normalne cikluse sna, telo se automatski vraća na početak, zato što mi moramo da prođemo kroz sve faze sna, a posebno su kritični ti momenti kada smo u dubokom snu, kada imamo te usporene talase i tada dolazi do popravka hormona, popravka tkiva, balansiranja svega u telu, generalno kao da radimo neki veliki servis mozga i generalno oporavak celog tela. Jer kada smo u REM fazi, tada učenje, pamćenje, regulacija raspoloženja, sve se sređuje. Što se više to prekida, manje je šansa da se uopšte uđe dovoljno duboko u te faze i rezultat nervoza, pad energije, slabi fokus, loš metabolizam, više stresa generalno i to je onda začarani krug. Znači, kada pričamo o hormonima koji su tu jako važni, postoji hormon koji je jedan od glavnih, a to je taj antidiuretski hormon, poznati kao vazopresin, i njegov posao je da kaže bubrezima zadrži vodu, ne pravi više urina. Kod mladih ljudi često postaje, da kažem, postoji taj jači talas ovog hormona uveče, pa se noću prirodno pravi manje urina. Sa godinama, znači, taj talas slabi. To je jednostavno prirodno. I posle 65 mnogi već kreću da ustaju bar jednom. Ali postoji i stanje gde ova, da kažem, osnova kako funkcionišemo iskoči iz šina. Kada pričamo o stanjima koje su povezane sa dijabetesom, imamo stanje diabetes insipidus i u ovom stanju se blokira efekat ovog vazopresina i osoba izbacuje ogromne količine vode. I tipično to je ogromna žeđ, često za izuzetno hladnom i ledenom vodom. I sve samo prođe faktički kroz telo.
a imamo i diabetes mellitus, znači šećerna bolest, i osmotsku diurezu, gde kod visokog šećera u krvi glukoza prelazi prag. Znači, pojavljuje se i u urinu i važi pravilo gde ide šećer, ide i voda. To se zove osmotska diureza, više šećera u urinu, više vode, vuče sa sobom, pa više mokrite. Znači, ovde je bitno, kada pričamo i o insulinskoj rezistenciji i generalno previše insulina, to je često povezano sa noćnim mokrenjem. Iz kog razloga? Čak i ako je šećer još uvek normalan, to može biti već alarm da će nešto da se desi. Jer ćelije slabije čuju insulin, znači nisu više osetljive na njegovo prisustvo, pa telo onda još više pravi insulina da bi održalo neku ravnotežu i to je već preddiabetično stanje. I to ide korak po korak i često bez velikih simptoma. Zašto je ovo bitno sad za nokturiju? U praksi se vidi povezanost da insulinska rezistencija povećava preopterećenje bubrega. Samim tim imamo više stresa zbog te non-stop filtracije i ranijim promenama koje mogu da vode ka bubrežnim ozbiljnim problemima. Može takođe cela ova priča da napravi disbalans u smislu elektrolita i da utiče na noćni pritisak, koga ljudi nisu svesni. Takođe, u celoj priči se ovde meša i kortizol, jer sve ovo utiče, a onda kortizol takođe pogoršava noćno mokrenje. Kod žena generalno može da doprinese slabijem tonusu, naročito tu kada pričamo o tom kaličnom dnu i u generalno kontroli mokrenja i svim tim mišićima. Takođe, sve ovo dovodi do deficita magnezijuma, što pogoršava kontrolu glatkih mišića. Sećate se ovih priča, ko šta radi. I onda, generalno, bešika, sfinkteri i sve tako dalje lošije funkcioniše. Takođe, postoji veza i sa testosteronom, u smislu da kako pada testosteron iz godine u godinu, a neki ljudi prijavljuju poboljšanje simptoma uz, da kažem, tretman testosteronom, ali to isključivo pod nadzorom lekara, nikako na svoju ruku. Interesantno je da poboljšanje testosterona može da olakša insulinsku rezistenciju, ponavljam, samo kada je to lekar prepisao, ne zbog toga da, kao što danas postoji epidemija, ljudi uzimaju da bi bolje izgledali, da bi ovo, da bi ono, nije to poenta. Ali dobro, svako na svoju ruku radi. Znači, ključna poruka, noćno mokrenje može biti rani znak da metabolizam klizi ka insulinskoj rezistenciji. Kada pričamo o tome šta je jedan od velikih okidača, jeste kasno grickanje i taj noćni insulin. Znači, nemojte da grickate uveče, ne samo slatkiši, grickalice, čak i zdravo nešto, kasno uveče kad pojedete, to mora da podigne insulin. A kada insulin ostane visok noću, vi praktično sabotirate i metabolizam, i spavanje, i sve one prirodne stvari. I onda pravimo začarani krug. Budite se da mokrite, san se raspada, loš san podiže kortizol, lošija kontrola šećera, sutra ste umorni, veća želja za slatkišima iz dosade, navike ili da se smirim, opet kasno jedete, opet insulin, opet nokturija i vi se vrtite. I ako vam je teško da presečete, postoji logika okruženja. Ako nema grickalice u kući, manje je šansa da se desi nešto. To stvarno radi posao. Drugi veliki problem je bubrezi rade po cirkadijalnom ritmu. Znači, filtracija tečnosti u telu je snažno podešena prirodno. Znači, postoji vreme kada tačno naše ćelije bubrezima rade najefikasnije i kada je njima prirodno vreme, kao što se, na primjer, životinje bude kada dođe dan, isto tako, na primjer, i mi ujutru, bilo da su to hormoni, generalno organi, bolje i drugačije radimo stvari ujutru nego uveče kad padne mrak. Znači, isto važi i za bubrege. Prvih 10 sati nakon buđenja bubrezi filtriraju tečnost brže i efikasnije. Posle toga sistem prirodno usporava da ne bi radio istim tempom. Sve je kod nas podešeno fenomenalno, mi ga sami kvarimo. Zato je strategija hidratacije jako važna. Preporuka je da kažem, se unosi možda za nijansu veća količina vode nego što vam se pije u prvih par sati,
Da bi se to, naravno, individualno prilagodilo, preraspodelilo, shodno veličini tela, aktivnosti, vrućine, zdravstvenog stanja, lekova možda koje pijete. I, znači, hidrirajte se dovoljno tokom dana, a ne ono da pijete pa da osjećate, jao, žedan sam, daj da pijem vodu. Znači, tad ste već konstantno žedni tokom celog dana. Ako pijete dovoljno vode tokom dana i smanjite tečnost uveče, ako znači lekar kaže da je bezbedno, u smislu ovih razloga koje sam nabrojao, i uveče krećete već da pijete onako polagano, da pijuckate, u smislu pogutlje 2. Jer i brzina unosa, imate poseban video o vodi, ko nije gledao na mom kanalu, možete da pogledate, jako interesantan i koristan, i ta brzina unosa će uticati na to kako će se tečnost obrađivati i izbacivati i tako dalje. Znači, ako imate već probleme sa nokturijom i generalno spavanjem, probajte da usporite malo, polako, na gutlje, pod uslovom da ste, znači, u toku dana već dovoljno bili hidrirani. Takođe, postoje i još neki razlozi koji su onako malo podcenjeni. Znači, osobe koje imaju opstruktivnu, da kažemo, sleep apneu, znači hrču, bude se bez vazduha, ne odmaraju se ili partner kaže da šušte, šište, kako god, nokturija može biti posledica lošeg sna i poremećaja nekih hormona i generalno regulacije našeg tela. Iz kog razloga? Zato što sleep apnea ima ozbiljne dugoročne posledice i ovo je često onako lagani ulaz u celu ovu priču. I potrebno je da se ode na dijagnostiku, naravno. Zašto? Zato što hipoksija, manjak kiseonika, sa pojačanom diurezom je dosta povezan i svim promenama u autonomnom nervnom sistemu, znači taj parasimpatički deo koji pada, a parasimpatički deo je vezan za kontrolu bešike. I onda tu vidimo da je i to jedno vrzino kolo. Takođe, još jedan razlog su otoci, znači u nogama, edemi, i ako toku dana skupljate tečnosti u nogama i onda kad legnete, ta tečnost se, da kažemo, prirodno raspoređuje, u smislu vraća se onako brže i aktivnije u krvotok. Bubrezi to čitaju kao višak tečnosti i moraju jednostavno to da obrade. Zato kod nekih ljudi pomažu jednostavna rešenja. I to naravno lekar će da vidi, kaže, proveri i da uzme sve šta treba od vas. Znači, kompresione čarape, podizanje nogu uveče i rad na uzroku edema. U smislu da li je problem u venama, u srcu i tako dalje i tako dalje. Imamo više mogućnosti. Odjednom, urgentno, iznenadni, jak nagon koji ne možete nikako da odložite. Ponekad se dešava onako polagano curkanje urina, znači gde imamo tu, naravno uz urgenciju, pa je zovemo urgentna inkontinencija, a imamo onda i učestalo mokrenje. Znači da je, na primjer, to sad zavisi od osobe do osobe, ali po nekim navodima možda više od 8 puta dnevno, kao abnormalno. Nokturija, znači kada se budimo više od jednom u toku noći, znajte da je sa svim ovim simptomima dosta povezano. Jer, ako već krećete da se budite noću, vi onda dosta toga menjate u svom životu. Morate da osmislite put, jer faktički vi polu u snu idete tamo, pa onda mora da se isplaniraju putevi. Mnogi ljudi ne putuju, ne idu nigde zbog problema sa inkontinencijom, pa onda ne mogu da odu možda na proslave, nebitno da li je to bioskop, sastanak, da budu možda intimni u toj meri, produktivnost pada, naročito na poslu je to nezgodno, gde vam možda, kao kod nas u nekim firmama, nažalost, mere koliko ste puta išli u WC, što je strahota, ali eto, živimo gde živimo. Onda, znači, postoji mnogo veliki rizik od padova i često se to dešava kod starijih, gde onda odmah se otvara mogućnost još mnogih nekih bolesti zbog tih padova i plus povećava se smrtnost. Kako idu godine, menjaju se i mišići bešike. Znači, dijabetes, ta neurološka stanja, naročito eto možda i Parkinson i tako dalje, mogu da utiču na to. Trudnoća, porođaj, oni isto menjaju tu, znači, celu fiziologiju, gojaznost, takođe rizik raste kako raste body mass index, raste i to. Takođe, pušenje. Često se ono navodi da povećava rizik i iritaciju sluznice. Znači, i samim tim dovodi do većeg rizika od karcinoma bešike.
Znači, obstrukcije u smislu kod muškaraca, naravno, uvećana prostata je veliki razlog, kod žena neke procedure koje se, da kažem, rade, prolaps, tako dalje, osetite odmah kod lekara. Znači, čim se dešavaju neke infekcije, čim znači, imate kamen, na primjer, u bešici, znači, neki neurološki problem, znači, sve se ovo spaja s ovim, odmah kod lekara, da slučajno, ne daj Bože, bude i tumor i razne neke druge problematike, nemojte da čekate previše, nemojte na svoju ruku da rešavate ove stvari, zato ako je problem čest, nov, progresivan, udružen sa bolom, pa imate peckanje, pa krv, pa neobjašnjivo, da kažem, mršavljenje, jaka žeđ odjednom, otoci, ili jednostavno ovi simptomi sleep apnee, pregled je neophodan. Znači, nemojte, rekla komšika, pročito ovde, video ovde. Znači, svako ko vam kaže drugačije, znajte da nije dobro, ništa vas ne košta, da odete, da obavite analize, lekar će već da vas uputi šta već i kako treba da se radi. Znači, uvek je dobro, ako već sumnjate na nešto, da zapišete. Znači, šta pijete, koliko pijete, kada mokrite, koliko. Znači, ponekad ljudi i mere faktički, da li je bilo urgencije, da li je bilo curenja. I napravite sebi jedan samo, da kažem, dnevnik u smislu da propratite, da vidite šta se dešava. I onda vi kad date te informacije lekaru, mnogo je tu jasnija priča i on će bolje da sagleda to. Vraćamo se na priču, nemaju svi lekari dovoljno vremena, neko možda nema želja toliko da se posveti, neko će možda ići privatno, kako god, ali, znači, odradite vaš deo. Znači, mnogo je bitno kad imate te informacije. Sve ovo što pričamo je neka prva linija, da vi to pripremite, da shvatite, ako pijete premalo vode, koncentrisan urin isto iritira bešiku. Očito ljudi ponekad piju alkohol pred spavanje, pa onda jedu pred spavanje. Znači, sve to smanjite. Postoji ono zlatno pravilo 3-2-1, znači 3 sata pre spavanja nikako alkohol, 2 sata pred spavanje nikako hrana, mada ja bih rekao i više od 2 sata pre spavanje, i 1 sat da se prestane sa vodom. Naravno, ako je bezbedno zbog vašeg generalnog zdravlja. Znači, uveče gutljaji, nikako ono sad da navalimo, izbacite, znači, tipa kafu, neke čajeve koji imaju jak diuretski efekat, sokove i tako dalje, jer sve to, znači, pogotovo energetska pića, gazirani napici, pa ne znam, topla čokolada i tako dalje, takođe, jako ljuto, citrusi, mnogo kisele stvari, paradajz, veštački zaslađivači, znači, sve to na svakog različito utiče. Uveče pred spavanje. Znači, idete u WC, malo se prošetate tu po sobi, pa probajte još malo, jer pomaže kod nekih osoba ako ostane taj rezidual. Možda je to nešto vrlo malo, ali i mentalno je to stvar kao da znate. Znači, ako uzimate neke lekove, pričajte sa lekarom o tajmingu, sada shodno dijagnozi, ali da se ne piju tik tu pred spavanje, ćete automatski biti naterani da ustanete. Znajte da zatvor, konstipacija može da ima tu veliki uticaj. Iz kog razloga? Zato što je rektum iza bešike, kada je pun, znači rektum, bešika ima manje prostora. Ne kod svih možda baš, ali primećuju ljudi i to. Postaje osjetljivija i često reaguje na manje, da kažem, kontrakcije. Znači, ako imate problema sa zatvorom, sredite to u smislu vlakna, adekvatna tečnost, po potrebi, znači, možda neki suplement da se uzme. Vi možete da radite u smislu na treningu bešike, imate tu i neke vežbice koje su interesantne, malo možete da odložite, u smislu, ponekad vam se pride, vi odete, da kažem, imate vrlo malo neku količinu koju treba da izbacite iz sebe, da čisto možda vi malo produžavate. Ali, ponavljam, kad obavite sve provere i lekar kaže, ok, može, krenete sa tim vežbama, sigurno ste čuli, Kegelove vežbe, mnogo su dobre, muškarce, žene, svejedno, znači i onda kad osetite nalet, možda odradite neku vežbicu, čisto talas nagona dok ne splasne i onda vidite šta se dešava. I onda polagano vežbate možda po nekoliko minuta kako prolaze dani, da povećavate to da možete da zadržite i izdržite. I jednostavno ćete videti da šta i kako se dešava uz te, kontrole. I nema grickanja, ostavite, znači, prozore između obroka, da ima organizam vremena da se odmori i možete da probate intermitentni post, znači da pređete sa možda 3 obroka, posle nekog vremena na 2 obroka,
pa da vidite šta će i tad da se dešava i da prilagodite to sebi, da krenete sa zdravim mastima, zato što masti mnogo manje podižu insulin i pomažu da duže izdržite bez grickanja. Znači, da li su to možda masline, puteri, sirevi u nekoj umerenoj meri, kokos, avokado, imate sada bar izbora, puno videa imate na te teme. I generalno, znajte da kalijum dosta pomaže. Znači, velike salate, listnato zeleno, povrće, B vitamini su se jako dobro pokazali. Ponovo pričam individualno, uz toleranciju i savjet stručnjaka, mogu tu da pomognu u vezi insulina. I kada pričamo o insulinskoj osetljivosti, već sam pominjao, imate puno videa, jabukovo sirće, kašika u vodi, pre obroka, isto pomaže da nemamo tih skokova, redovno vežbanje, izuzetan alat za insulin, zatim vitamin D i magnezijum kao podrška metabolizmu i snu. Da pričamo o soli, i tu treba biti umeren i paziti, povećava zadržavanje vode, tečnosti i onda se povišava kortizol. Cilj je da se unese dovoljno, znači ni premalo soli, ni previše. Znači morate već da znate negde gde ste vi u tom sistemu i ovde ćete već da primenite dosta ovih stvari. Vi ćete već da primetite promenu u roku od par nedelja. Naravno, imamo sad tu mnogo mogućnosti, ali neću ja da pričam sad o tome, u vezi lekova i u vezi hiruških intervencija i onda samim tim, ako već sve ovo iz higijensko-dijetetskog režima nije dalo rešenje, lekar će da vam preporuči neki lek i onda će to jednostavno da se sredi. Samo znajte da uvek imamo ono, lek leči jedno, potencijalno možda oštećuje drugo. Ne gledajte sve što možete da uradite prirodno, noćno mokrenje, nokturija, nije normalno i da treba da ga prihvatite tako. Ključ je da prvo identifikujete sve što sam vam pričao, znači da li je problem i u čemu, i da krenete da se bavite time. Jer će vam to unaprediti u ogromnoj količini vaš kvalitet života. I evo baš napišite u komentarima šta ste vi radili, kako ste radili, da li ste imali ovakve situacije i znači će sigurno nekome da pročita sve to. Tako da eto, veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav!